Đokić je napravio naučni rad. Naučni rad koji je, kako bih rekao, arhitekturalne prirode, da li sam se sad dobro izrazio, nemam pojma, koji je dobio nagradu, gde on izdvojio 3 kvarta u Beogradu. Ko nije čuo, neka čuje sada. Koji u stvari afirmišu ljude koji imaju psihološko-intimnu deformaciju koju trenutno imaju i Ana Brnabić, i Vučić, i Marko Đurić. Razumem šta hoćeš da kažeš. Sada, meni je to jako bitno da mi imamo još jednog takvog čoveka koji pretenduje da bude protiv kandidat Vučić. Znaš za to? Znam. To je suština u sledećem. Postoji 15% nacionalista u Srbiji, to je negde oko 500.000 glasova, minimum, koji, uzeo sam minimalni procenat, koji nikada neće glasati za Vučića, a neće glasati ni za Đilasa. Borba je za te ljude. Tako je. Ako se ovo što ti kažeš pojavi u finišu kampanje i zalepe se nadimci kao što su Saša Jankoviću govorili, Sale Prangija i tako dalje, onda ćemo imati jasan primer Vučićeve namere da tih 15% budu apstinenti. Ako oni budu apstinenti, nema pobjede na izborima. A ako nekom ko je tradicionalista, ko je za klasičnu patriote, konzervativne ih vrednosti, to je najmanje 15% ljudi u Srbiji koji mrzi Vučića, date takvog kandidata sa takvim osobinama i plus mu se zalepe nadimci, ako znaš da će izaći još u kampanji. Iz privatnog života neće niko glasiti. Ali ja sam gledao neku svoju matematiku, ti imaš 80% patriota u Srbiji. Dobar deo njih i dalje glasa za SNS. Jeste, zato što oni nikada neće glasati za Đokića, a glasat će za Lompara. Tako je. To je ključ. A šta je naum Nemaca i Vučića? Naum je da to ogromno nezadovoljstvo Vučića bude amortizovano. Mi, nacionalisti, ga nikada nećemo abolirati. To svi znaju. Nema propuštanja za njegove veleizdajničke postupke, nema propuštanja za njegove kriminalne postupke. Ali neko ko je pomoćna vojska Nemačke ovde, a glavna je naravno Vučić, će naravno uraditi sve kao Zdravko Krivokapić u Crnoj Gori, da to bude meko prizemljenje, a pošto je Vučić veštiji od njih, pošto su oni amateri u politici, oni će jednostavno ostati kratkih rukava na kraju. Ali još ovo moram da kažem, kada se kritikuje Radikalna stranka i imamo ovo Dobrica Veselinović, Pavle Grbović, veliki ovi stručnjaci i tako da, ajde na stranu sada i Nemanje koji je naš prijatelj, a Ivan Inić, hrabar, sjajan lik. On je bio u Radikalima, najbolji advokat u Srbiji, najbolji kandidat za tužioca ili ministra pravde. Nema boljeg, hrabar, neustrašiv, obrazovan, mlad. I sada nećemo te kadrove. A zašto? Pravo pitanje je zašto? Zato što niko od nas koji je preživao taj raskol, ali ima nas malo, neće da se pomiri s Vučićem. Mogli smo, nećemo. A Dobrica, Pavle Grbović su podržali francusko-nemački plan. Trebali boljeg dokaza od toga da imaju iste ideološke osnove. Uostalom, evo da citiramo, ima neki advokat, Olenek, tako nekako, on je, mislim, kočanka u stranci, podržava Ukrajinu i tako dalje, potpuno na građanističkoj strani. On kaže, Vučić je takav i takav, ali moramo da mu priznamo 2 dobre stvari, prodaju oružje u Ukrajini i sporazume o Kosovu. Čemu pričam?